To prošla Julana Mioševa i njezina Marica. Jes. Ones. E, Julana nekad bila gola sirotinja. A gledaj sad. Udala se za bogatu gezinu, pa niko nije ravan. Toliko je digla nosa da samo što oblake ne para. A taka je gizdava i Marica. Ha, lako tako bit pametan. Njezina nasledio puno zemlje od oca, pa mu sad niko nije ravan. Neka, neka. Rekla sam ja. Ne plaća Bog svaki dan, ali kad plati, neće više biti toliko gizdavi. Misle, njova Marica je lepa, pa će se udati za bogatoga. Čekaj samo da čuju s kim se sastaje. Brzo će im oni gizdavi nosevi umjesto oblaka orati. Neka, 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 neka. Šta je, Stepoš? Predeš ko mačak. Ti lepo ovako? A lepo, Marce. Pa kako ne bilo lepo? Pa kućiš lepše nego da te ovakva cura miluje. A te nije do sad nijedna tako milovala po glavi? Ma nikad nijedna. Pa nije mi ovako lepo ni pripovedala. A koja ću te milovat sigurno? Možda me milovala moja pokojna mati. Ali bio sam još mali kad su mi umrli otac i mati, pa si mi nesjećao. A cigan Madranija, a koja što milova cigana? Zato te i zovu cigan. Pa da. Cigan Madranija, pa me tako i prozvali. Kako to da su ti otac i mati baš zajedno umrli? A došla španjolska gripa. Umre otac, za dvije nedelje umre i mati. Ja bio malo, a nisam još ni dvije godine. A seljani, sve dobri i pobožni ljudi, sve se ogleđu, ne bi li mene neko drugi osvojio da ne moraju oni. A ciganu Pepi od gripe umrli žena i sin. I on me odvojio k sebi, svoju malu garavu kućicu. A siromašnu, ali izgleda najbogatije u selu. A sve druge kuće za mene su bile ladne, zauzete. Kako je bio Pepa? Bio dobar prema tebi? Ma Marica je bio dobar ko kruh. A nije na mene nikad ni viknio. A bio je siromašan, a sve delio s menom. A nije baš volio nešto puno raditi. A najvolio bi kad bi nešto zaradio sa svojim violinom. Volio puno pripovedati. A bi znao nekad nešto izmisliti. A ja mu kažem to. A on kaže, ma nisam izmislio, ne lažem, nisam cigan. Ja čak se i šalio na svoj račun. A je li krao? A je. Je, Marice. Krao je. A nije puno. Nekad kad mi nema šta dat za jesti. Krade kokoš, ništa više. Nije nikad uzimam od onih koji sami malo imaju. Samo od onih koji puno imaju. A te ukazat, niste bogati teli osvojiti, pa te sad rane da ni ne zna. Meni da dokradem. Reko, nemoj krasiti. Prozvat ću te cigan. A bio prezan u selu. Zato što krade kokoš. A nisu ga nikad ni pitali, je li imao šta meni dat za jest? Eviš, Marice, šta ste naši ljudi? Prezira li cigana Pepe? Je li je ukro kokoš? A onda u selo dojde poreznici, suci, fiškali. Sve im pozimaju. A šta seljani radi njima?
Oni se njima klanjaju. Da se skidaju šeširi. To se ljubi ruke. Ljubi se prstenje na rukama. Jel to su ugledni ljudi? Oni kradu puno. A ne onaj što je ukrao tri kokoši. Ciga. A deca onda bila loša prema tebi, jel da? Koji njihovi roditelji prema Pepi? Pa da. Za deca isto ciga. A slao me Pepa i u školu, crkvu, na veronauk. A imao nekakvu svoju cigansku veru, a mene učio našu. Htio mi kazat, idite samo u vašu crkvu. Budi dobar, pošten. Ja nemam moj i tvoj Bog, samo jedan. Rekao sam ti, kako je volio puno pripovedat, ali nije nikad ni psovao ni prostačio. Tako nisam ni ja naučio. Al džabe. Za decu cigana. Spredaj se s menom. Neće se s menom družiti. A Ivoš bo još je bio najgori. E, taj čovjek me jednostavno mrazio. A bio stariji od mene. Ponavljao je prvi drugi razred, pa bio i jači. A ja, u školi na vjeronauku najbolji. A on onda svaki put kad dobijem bolju ocjenu njega, dobijem batina njega. A to bilo stalno. E, bio i gat. A taj nož, to ti je ostalo od Pepe? Pa da. Onda njegova garava kućica. Ova košulja. Ove čižme i ovaj nož. A dao mi ga kad se počeo čuvat srpske svinje. Rekao da imaš još slaninu rezat. A Marice, moja slaba sam nareza slanine, najviše su ova kruva i luka. A nisam imao čeg nije tu upit. Sam pazio što je. Jesi jako porezala? A nije jako, samo krv malo ide. Ne čekaj, eto, sam otiš ti ja sad to da prestane. Evo, znači vam to. Evo, zovu te Marice, Maramicu, pa ću prestati. Još poljubimo i ona prodi si. Joj, pardon, izvinite što vas prekidam. Marice, došao sam ti kazat da su tvoji krenuli iz polja, moraš se požuriti doma, donesem nije u okret. Dobro, dobro. Marice, ali kako on to kaže? A znaš, oni su navikli kad idu iz polja da dođu ovdje, sjednu na klupu u ladi, malo odmore. Mene ostave doma da skuvam južinu, a onda im dođem ovdje i donesem im mokre. Tati štamplicu rakije, mati malo popije, a onda dalje pije vode. Malo tu odmore, a onda idemo doma južina. Idem sad brzo nametat tanjure na stol. Zbogom. Zbogom. Stepo, to nešto ozbiljno između vas, a? Vidim kako te mala gleda. A ne znam, Matuš, ozbiljno nije. A znam da nisam nikad bio sretan ko sam sa Maricom. A znaš sam, curu me izbjegavala, za nje bio cigan. A gled sad. Najlepša cura u Biljevu. E, moj Stepoš, znam da je najlepša, ali znaš njezine. Šta će njezini sazat, ili šta će njezini kazat kad saznaju da im se Marica viđa sa Stepošem ciganom, starim siromašnim dečkom, čuvarom selskih krava. A Matoš, a sve će to svesti. Znam da sam siroma. Znam da me zovu cigan. Ja sam čuvar selskih krava. I da je Marica bogata cura. Lijep. A šta da Matoš? Ja ujutro kad se provodim, mislim na Maricu. Navečer kad legnem, mislim na Maricu. Ne mogu se pomoći. Stepoš, znaš da sam ti uvijek bio prijatelj i da ti želim sve najbolje. I znam da si dobar čovjek, ali znaš njezine. Džabe da si najbolji čovjek na svijetu, nisi bogat, a nje niš drugo ne zanima. Dobro razmisli, je li to pametno što radiš? Ma sve se sve to, Matoš. Pa stalo samo študiram o tome. Pa čim se sveti Marici, sve zaboravim. Misli samo na njezine oči. E, moj Stepoš, kad njezini saznaju, bit će vatre, pazi šta ti ja kažem.
Jezi li samo što nisu došli. Ajde idem odavde, da te ne vide, pa neki još malo žive u neznanju. Ajde. Je li to tvoj nož? E, moj nož, daj, daj, da ne ostane da ne bude primijetno. Ajde, ajde. Ajde, idem. Jo, ajmo stari, jo. Radi. Ma znaš šta, mene noge bole, jo. Ajde, ne ukrsti, ima nešto u vatru. Joj. Ja mogu ti kazati, stara, da mi je ovo najbolji dio dana. Kad ovako mora sedem tu lad na klupu. Je, je, stari, i onda se zna. Kad smo seli na klupu, dosta rada za danas. A bome smo se i nakupali. U, jesmo, baš jesmo danas. Ma nikada nije bilo toliko trave u Valjnovcima ko ove godine. Strašno. A boga mi sunce pripekla. Greto godara i linja, ne peti mjesec, je, a? Je, je. Valjeni sus. A, evo i naše čere. Nosi na nama našu okrepu. Izvolite. Ah, ovo je život. Posle posla i lučine, debela ladovina i dobra rakija. I naša čera koja se brine za svoje stare. Je, je. Ama najmanji problem je donijeti vam tu okrepu. A skuvala sam vam južinu. Paprikaša, to oba dvoje volite. Da. O, drago naše, pa bit će nam teško kad se budeš udale otišla od kuće. Eto šta ti je život. Tama nas čera počne dvorit i onda ti najde kaki te leban i ode nam čera iz kuće. Je, je. E, a vidim da se oko tebe jako motaju dečki. Koji je to sad otišao? Da to bio Matoš u žaru? Mogu ti kazat da bi nam Matoš bio po volji. Njegovi ti imaju onu lepu zemlju. Naša nema brata, nema tu s kim zemlju deliti. Sve bi to bilo njegovo. Je, bio je to Matoš u žaru, ali on je samo prijatelj. Ma sigurno ima kaki za kojim tvoje srce brže puca. Ima jedan. A koji je to teleban? Stepoš, bracoše. Čekaj, čekaj, koji je to? Stari, koji je to? Ti znaš. Samo malo. Ali Stepoš, bracoše, nije cigan. Nije on cigan. Njega samo cigan zovu jer ga cigan odranio. Pa de Marice, pa nećeš valjda kazati da ti je dečko sredski kravar, pa si ti normalna. I to cigan. Nije on cigan, rekla sam vam. A i da je, od meni je dobra srca. Pa po čemu je dobra srca? Po čemu? Pa Marice... Zato što krade kokošu po crveru, zato dobra srca. Jezus Marice, pa nećeš valjda kazati da ćeš živjeti sa Stepošom u onoj maloj kućici njegovoj, da ćeš s njime zajedno čuvati srpske krave, nemaš ni di živeć njime. Nime briga, ni di ćemo živit, ni od čega ćemo živit. Važno da je on kraj mene. Pa ti stvarno hoćeš tu mi još u kuću dovesti na sprnju celom selu. Pa šta će selo kazati kad čuje da si sa ciganom? Nije cigan, odbolje momaka. Ma po čemu je on odbolje momaka? Pa one male kućice što se samo narušili po tome što čuva sestke krave. A nije sve u kući i u kravama. On je dobra srca. Joj Marice, kako si ti nama sramotu donela. Šta da radimo s tebom? Po čemu je on dobra srca? Po čemu? Nikad on ništa nije ukro. Ali se sjećate kad je naša teta ostala udovica? Vi niste bili doma, a njoj se teljila krava. Svakog muškog kog je pitala da joj pomogne, on je rekao pomoći će joj ako ona njemu pomogne u krevetu. Onda je došao moj Stepoš i pomogao joj teljiti kravu. Samo njemu nije bila telo za jednu noć. Pa dobro, Marice, pa neka se onda ona uda za njega, pa on je nije toliko stariji ko tebe. A valjda ja mogu sama odlučivati. E, boga mi ne možeš. Mi smo te stvorili, odranili, boga mi ćemo i odlučiti za ko ćeš uzeti, jasno? Ajde, nemojte ga lamit. Idemo doma i užimat pa ćete se smiriti. Pa kako, kako da se smirim, smirim jel vidiš ti koji nam je sramot? Nadala, Jezus! Joj, stanja, vidiš. Hvala mi se, Stepoš. Šta je? Čekaš svoju dragu. Ja, samo si mi ti trebala crna manda. Kako opet zlo spremaš? Ja, Stepoš, pa kako ovo zlo? Pa samo sam te pitala da dolazi tvoja draga. A šta tebe prigala? Ona dolazi, ne dolazi, ne gleda svega posla, ajde. Ko zna će njezini pustiti s kuće. Čuli se za tebe. E, bome je bilo vatre kad su čuli. A dobro, ti mene dobro ne čuješ. Jesam ti rekao da gledaš svega posla. Joj, Stepoš. Ma nisu njezini glavni problem za tebe.
Problem je tvoja Marica. Šta se to trbunjaš? Tvoja Marica, vidim da ti se nije za sve pofaljela. E, ne znam zašto uopće slušam. Slušaš ti, slušaš i više nego što hoćeš priznat, jel? Pa, znaš kako je to s vama muškima? Teško je biti jedno dobro muško posle jednog pravog muškog. Ne, molim te, predstavit ću nam te se rekao da je glas svega posla. A, Marica ti se nije pofaljela da nisi prvi? E, a šta te pripovedaš ti? Veći si jedan! O, pa sad ćemo se još i vređat. Vidim ja da istina boli. Tvoja svetica je već odavno prestala biti svetica. I to u čijim rukama. Ivoša Bajoševog, najvećeg švalera u Viljevu. E, znaš šta? Slušaj me dobro. Ako si ovo izmislio, ja ću te stvarno ubiti. O, pa vidim ja da se ona tebi baš nije za sve pohvalila. Pa dje ti do nju bolje pitaj, pa onda vidi kog ćeš ubiti. Stepoš, jedva sam se iskrala iz kuće, oni me ne bi pustili nikuda. Poludeli su kad su čuli da se s tebom sastaje. Kažu, držat će me i zaključano ako treba. Stepoš, ti čuješ šta ja tebi pripovedam? Čujem. Ti čuješ kad ti kažem da su moji poludeli zbog tebe? Sve jedno mi je. Sve jedno ti je? Šta se s tebom dešalo? Ma nije važno. Nije važno. Pa šta je onda važno ako ovo nije važno? Ne, pusti me, više mi ništa nije važno. Stepo, zašto to govoriš? Kaži da ti ništa nije važno. Nije ti nisam važna. Pa dobro, nisam to rekao, Marice. Pa te reci onda šta te muči? E, Marice. A moram te nešto pitati. Pa dje pitaj. Kog si imala prije mene? Zašto je sad to važno? Prvi dečko ti je bio Ivoš Bajošev. Ko ti je to rekao? Ma nije važno. Znači istina je. Je, istina je. Ali nijedan me drugi ne zanima, sad imam samo tebe. Marica, znam, ali kud vaš Ivoš Bajošev? Nemoj tako, Stepoš. Sad kad znam kak je, prezirem ga. Manica, znam, ali kud baš od svih dečaka, kud baš on? A bila sam mlada. On je znao lepo pripovedat, a ja mlada i naivna i sve mu poverovala. Kad sam shvatila da on tako i sa drugima, već bilo kasno. Bila sam s njim. Spavala si što? Jesam. On mi je bio prvi, ali više nisam poslije s nikim. Manica, pa kud Ivoš Bajošev? Kud Ivoš Bajošev? Jo, to je bilo tako davno. Ali ne vidiš da sam samo tebe volim. Dobro, Marice, nemoj plakati. Ma znam da samo mene želiš. Ne zamerim ti ništa. Ali kad sjeti koliko bi taj čovjek zgodao na mene, odmah se pomislio, pa kud ti Ivoš Bajošev od sviju? Često te maltretirao. A jako često. A propovedao sam ti kako je u školi maltretirao. On me prvi prozvao cigan. Onda kad smo završili školu, otišao sam da čuvaš sveske krave. Ja sam svinjem, čuvaš. A Ivoš, on je čuo svoje. Onda dojde, oni svinjari, većinom stariji ljudi, pa sjedno ko vatre, pa pripovest. Svaki dan je jedno te isto, o ženskama, ali onako prostački. E, kakve se sve gadarije čuo bolje da te mi pripovede. A Ivoš to volio slušati, sam se cerije. Onda bi oni nastali pitati, jesmo imali kakve, ali onako. Prost. Ja to nisam teo slušati. Niko bi se još. A on bi onda za mene vikao da sam curica. Nisi volio tako društvo? Nisam volio. Niko bi se. Otišao. Nada bi odio sam po pašnjaku.
Od pripovedu, za cveć, za drveć, za ptica. I još to primetio. Pa spočeo sporeda s menom, hoću mi vikat. Što malo ne pripovedam kravama, možda mi se posreći. Uvijek je bio gad. A onda je pripovedao ono za malu. Karticu bečarovu. Joj, ja sam čula kaj je to pripovedao. Šta je to u stvari bilo? A mala Katica dolazila čuvati ovu krmaču na pašnjak. A bila mala, još se riče. Nije tjela biti tamo s onim svinjarima oko vatre, čule kakve gadari pripovedne. Pa je tjela biti smjena, on mene to nije slušao. A otac je bio pijanac, često je tuku. Ja sam izgleda bio jedini muški, tako stariji, kojeg se nije morala bojati. A znala bi po cijel dan s mene. Jednog dana pobegne krmač, jedva je našli. Duješ vraka smo je našli. Otac u pretiku. Drugi dan došla sva modrica. Stalno je plakala. Meni je bilo žao. I onako da je utješim, ja je zagrljio. I to vidio Ivoš. I onda brzo otrče tamo i počeo vikati. Kako ja to možda ne mogu slušati pripovesti o ženskama, a dira male curice. A nisam dira, baš sačuo. Sam je zagrljio. A džabe. Raspripovedala se to po selu. Cijelo mi još više preziralo. Onda sećam se. Jedan kad smo malo podrasli, još okupio selske dečke, pa ide je voditi u kuću kod luda Ljubene. Nek se uči, kaže. Ona je mora. Ja nisam te uvijek. A on kad vidi da ja ne idem, počeo vika za menom. Šta je Stepoš? Ti ne voliš niko starije ženski. Ti voliš male curice. Ja poludeo kad sam to čuo, skočio na njega. A bi opet jači od mene. Pretekao. Ja bila s takim gadom. Jer mi možeš oprostiti. Ma Marice, nemam ti još to oprostiti. Znam da je to prošlo. A kad sam čuo njegovo ime, ono se sjetio, sve je zlatno mi je na njemu. E, znam da je ružno zakazat. A veruj mi, ne bi mi bilo žao kad bi čuo da je umro. Meni sad žao što sam bila taka naivna i sve mu verovala. Joj, izvinite što vam se opet prekidam. Stepoš, došao sam ti kazat, Đuka Milićev mi je rekao da ti kaže za nekako sejeno da ste se dogovorili da moraš ih posni po sejeno. A znao, je znao, običao sam. E, Marica, ajde idemo ga. Vidit ćemo se. Ajde. Bogu, Marica. Ajde, Bogu. Marice, čujem da su tvoji strašno protiv Stepoša. Jesu, jako, ali nije me briga. Marice, pa ti to sve treba da tvoji viću na tebe, a bila si njime zimica. Zašto me to pitaš? Pa znaš da ga volim. Pa zna, Marice, da ga voliš. A šta dobivaš s njim? On je već stariji dečko, on je stari u ciganskoj kući. Matoš, kako to pričaš? Stepoš ti je prijatelj. Pa prijatelj mi, ja hoću samo najbolje za njega. Tako što govoriš protiv njega. Ma ne govorim ja, Marice, protiv njega. Ali ne bi bila sretnija u kakvoj bogatijoj kući. Ma nemoj, koje je tvoje možda? Pa u mojoj, da. Marice, ali ti ne vidiš koliko sam ja zaljubljen u tebe. Ja sam lud za tebom još prije nego što si upoznala Stepoša. Ja ne mogu vjerovati da tako prijatelju govoriš iza leđa. A dobro, nemoj me kazati Stepoš. Neću te kazati, nisi vredan toga. I samo da znaš, rađe bi bila s njime u ciganskoj čerdi nego s tobom u tvojoj velikoj kući. Jer džabe što je velika kad je ladna, ladna od neljudskosti. Marice, hvala na pogled. Staj, lopovi! Bežiš kad si me vidi, a? Nikad ja ne bežim. Ma bežiš ti, bežiš da uću bežati s tuđim kokošima u rukama. Nisi on nikad s nikakvim kokošima bežao. Ma nemoj! A ko je? Da nisam možda ja? Cigane jedan! E, vidim da me hoćete vređat, neću vam zgovarat. Poštovan sam se stariji od mene. Ma vidi samo kako je danas pristojan. Šta je cigane? Tebi se pokaza fin predmenom. Pa takvi možeš u našu kuću.
Ne idemo nikakvu kuću. Ja imam svoju kuću. Imaš ti svoju kuću, onu cigansku čergu. Da ne misliš možda je moj čer tamo odvasti? Pa da ti tamo gata, cigane jedan. Dobro, vama čovjek samo redi po tome kakvu kuću ima. Ništa vam drugo nije važno. Pa šta drugo može biti važno? Po kući se vidi šta je čovjek stekao svojim radom. A s krađom kokoši se jedino dobije ciganska čerga. Rekao sam da neću da na vaše uvrede. O, pa fino. Fino. Pravi, dobar i pristojan dečko. Nije se džabe ona mala curica zaljubila u njega. Bolj mi ostavite na miru nego što me vređate. Nisam ništa napravio. Ostavit ću ja tebe na miru. Tamo na bregu, na kraj viljeva, na groblju. Odmah iza tarabe, tamo gdje pse zakapaju. Zapamti dobro, cigane. Budem li te še jedan put vidjeti da se motaš oko moj marice, ubit ću te. Ubit ću te, cigane, ti jasno? Ma ako treba, ubit ću i tebe i nju. Cigane jedan. Stepoš. Marica, pa šta se dogodilo? Stepoš, povredili su me. Pa ko te povredio, Marica? Pa šta mi je s nogama, zašto ne mogu ustati? Marica, pa ko te povredio? Stepoš, jako su me povredili. Marica, pa ti krvariš? Pa ko te povredio, pa zašto ne mogu ustati? Ja... Čekaj, Marica, Marica, nemoj otim. Ko te povredio, Marica? Marica, čekaj. Marica, čekaj. Marica, čekaj. E, Stepoš, ti neš buncaš, ako nešto gadno sanja. Pa nisam sanja, neko povredio Maricu. Pa ne znam šta mi je s nogama, ja ne mogu ustati. Pa vidiš da si sanjao. Pa nisam sanjao. Pa nisam sanjao, gleda su ruke krvo. Ma nije ništa tvoje, Marici, sad sam ju malo prije vidio. Ide doma žurice svojima doneti ovu okrepu. Čovječe Boži, šta ti je? Šta se s tebom dešava? Ajde idemo odavde da se malo smiriš, a i njezini će doći pa da te ne vide. Ajde. E, moj prijatelju, rekao sam ti ja da će Marica doći glave. E, šta se to s tebom dešava? Izvolite, tato. Izvolite, mamo. Ali ćete vi celog života šutiti od mene? Znaš ti dobro zašto mi šutimo. Imamo i zašto da šutimo tebe. Šutite od mene zato što nekoga volim. A stvarno si našla kog ćeš voljeti? Cigana? Lako tako, idemo ga vređak, nije ovdje pa se ne može braniti. Ma mani se, Stepoša, i sve će biti ko prije, pa znaš da ti želimo najbolje. E, sad možete raditi šta hoćete. Od njega me više nećete odvojiti. No nemoj biti tako sigurna. Mogu ja upotrijebiti kažko što nisam nikad do sada. Da ti ga izmijem iz te glave, jasno? Te stari, pa smiri se. Kako da se ma smiri? Ma sebi. Kako? Ma naša je Marica mlada. Pa danas je zaljubljena u Stepoša, sutra će biti već u nekoga drugoga. De, molim te ko Boga, zaboravit će da Stepošu postojo, de. Barate se, nisam više tako mlada. A i rekla sam vam, više me ništa od njega ne može odvojiti. A zašto si tako sigurna? Zato što nosim njegovo dete. Isus. Šta si kazala? Trudna sam. Jezus. Znam, a ti si sigurna da je dete ste pošeo? A čije bi bilo? Samo sam s njime bila. Sramote, pa ti nas stvarno hoćeš u Viljev doći na najveću sprnju. Pa šta će selo kazati kad čuje da nosiš cigansko kopile? Nije to nikako kopile. To je moje i Stepoševo dete. Ma znaš ti šta, Marice? Ti s ocem doma, a ja idem Stepošu kazati ono što mu se mora kazati. Joj, jel vidiš, stari, sramote, šta sramota, će selo kazati? Jezus! Joj, meni!
si bečarina. Nije draga. Joj, samo mi ti trebaš sada. Dobro je sve tebi rekao da se ti makneš od mene. Pa da Stepoš, pošto se odmah ljutiš. Pa sam ti jako šta lagala. Pa i sam si vidio da je istina ona za Ivoša Bajuševika. E, znaš šta? Makli su me još te stvarno ubiti. Pa joj Stepoš, pa ne greši dušu. Pa nije da što i tvoja matica ubila? To pričaš, to... Stara vešća sjena, koliko mu bio? Ha, vidim ja da se Marica tebi stvarno nije za sve pofaljila. E, znaš šta, prestani već jedan put, ja što stvarno ubite se te rekao. Ha, Marica te se nije pofaljila da je maknila dete Ivoša Bajuševog. Šta si rekla? He, da mu Stepoš. Dovela je njezina mati kod mene i ja maknila Ivoševo dete. E, znaš šta, ti si sad ovo izmislila, ja sam ovo izmislila! Dosta mi je! Idem ja odavle, ovdje je bilo obijanje. Ha, tu si večarino! Tebe tražim! Šta se ovdje hoćete od mene? Pusti me na miru! Ma, pustit ću ja tebe na miru, sad da ti kažem ono što ti moram kazat. Šta mi imate vi za kazat? Zapamti dobro, ono dete nije tvoje, jesi zapamtio? Ono dete nije tvoje! Nije tvoje, dete nije tvoje, nije tvoje, nije tvoje, dete nije tvoje, dete nije tvoje, nije tvoje. Pepa, ne mogu više. Samo ti zbi dobro prema meni. Sad Marica. Oni hoće uzeti od mene. Sad vidim kako tebi bilo. Cijeli život uvijek ciga. Htjeli kazat. Eno ide nekakvi čovjek. Kad dođeš bliže, nije, to je cika. Kristu su proklicali, a onda ga odbacili. Cigane, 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 cigane.
Oni misle da su pametniji od mene. Neće niko od mene uzeti moju Maricu. Oni misle da su pametniji od mene. Neće niko od mene uzeti moju Maricu. Stepoš, jedva sam pobjegla od svojih, imam ti nešto važno za kazati. Psst, Marica, nema ništa. Ali jako je važno. Marica, nema ništa. Stepoš, volim te. Joj, izvinite što opet prekidam. E, Stepoš, došla te... Stepoš! Šta si to napravio? Stepoš! Ljudi! Ljudi! U pomoć! Ljudi! Čovjeku dogodilo u glavi. Bojico, ubio si mi dete, ubit ću te! Ubio si! Bojico! Maknimo ga da loviće ga ubita, mogo bi ga i ja! Rekao sam ti da šutiš, ko zna šta se ovdje dogodilo? Ma je, ona je. Nije više ono kog izdava. Ne para više oblake, rekla sam ja. Bog ne plaća svaki dan, ali kad plati... Su to zvona? Jesu, ona su. Obavljam deveticu, pa se moram požurit ćeš da stignem i na misu.